Yes, а? Я? What's up with that? Kako je da probaš malo tvoje lek? I pusti jeste little bitch igrice. Tabs, dami gospodo, ne snimam dva dana ovu igricu i 20 update-a izađu. Thank you so much, tako da danas igramo totalno ispravnu simulaciju prave bitke peđanskih ljudi sa cyber lightsaberi. Ok, idemo kampanju i Dynasty. Potpuno nova fakcija Dynasty, Samurai, Firework, Archers, Monk, Ninja, Dragon, Haivača! Hvača, oh my god, to je jako cool. I Monkey King, Monkey King. Uredi, izgleda kao onaj lik iz Lola. Ja, imamo Secrets units ovde, imamo Samurai Giant. Ha, šta će mi onaj kada imam Giant-a ovde? Pitch, ok, idemo sa Giant-a, imamo 3500 manis. Ima da padne u rupu. Ako padne u rupu, hajde, come on. Samo, Hozara! Yeah! Oh my, a kako udara? On ne koristi mač uopšte. Ako paneš dole, nemoj da paneš dole. Ti mač ne koristi, ima da pane dole, drugari, strah me. Strah me da ima da pane dole. Znate, mi imamo osjećaj da ima ovo da pređemo veoma lako. Sve što nam treba je jedan giant samuraj ninja koji ne koristi mač uopšte, kao i svaki ninja samuraj. Ha, mislim, ko je ovaj? Ovaj izgleda kao neki novi, ima kapu. Ali nije on ni približno dovoljno jak za mene Napoleona. Diži se, nemoj da mi se udaviš tu. Jer ti se maš za glavi u ovu stvar. Ne! Samuraj giant tu, what the fuck, otpluto je. Otpluto je pa u vodi, to je njegova slaba tačka voda. No, u redu, to je bio mali cheat. Tako da iskoristim ove pucine Seja, on je isto cheat. Znate, samo tako možemo da izbalansiramo kao sve što u univerzumu je. I treba da budi izbalansirano, nemoj da paneš dole, please, i tako si cool. Vidi samo, vidi samo, izgledaš kao Artemis, ili... Ne mogu da stignem ni da kažem koliko mu se ruka zaglavila iza glave. Toliko je speed! He's the speed! Moram u slow motion da ga gledam, drugari, pogledajte ga, on i ne gleda! On i ne mora da gleda, on je sensei! On samo baca. Njegove, ove, strelice imaju aimbot. Victory, easy, drugari, easy! I mislim da ne bi trebalo da koristim ove likove, ali tako želim da ih koristim, drugari. Tako želim da koristim kao G-Giant! What the fuck, ja ih nisam ni vidio, drugari. Ok, znate, ako pane dole. Možda malo. Come on, come on, buddy. Oni iz Gospodara Prstenova ima da pane dole. I taj je napustio ovu mapu. Pao je dole! Drži se! No! Nooo! Kao on iz Gospodara Prstenova, drugari, Endbeard, valjda se tako zovu. Vidite ga. Udari, pokaži ti na majku prirodu kako mi to radimo ovde. Ja, bitch! Okej. Sviđa mi se. Da li ste vi sensei masteri, ne bih rekao. Wow, ala bacu i ove, izdrži, to je... Oh, snap, jesi li ti na LSD ili nešto, jer izgledaš kao da si vidio neke stvari. Da li vidiš nešto da leti? Znate, će zmajevi ili nešto? Ako vidiš, to je u redu, ovo igrica, tu je opravdano da vidiš. Ja, nema šanse da ga, drugari, ovaj Tree Giant je prelaka meta. Imam za Artemis, ali neću njega, njega znamo. Wheelbarrow Dragon? Okej. Šta vas dvoje radite? To je bilo fenomenalno! Vi ste tako korisna jedinica. Imamo Cheerleaders, navijačice, naravno, i Fun Barrels, u redu. I The Teacher! Ok, ima da stavimo puno tičara. To je preostala tajna jedinica. Yeah, yeah, go, we can kill them all! Je li to sve radite? To je sve što radite? Oh my god, ti si jagli! Posebno si jagli, od svih ostalih. Je li vi to... Je li oni to kao ono luftiraju? Ne, oduvaju ih! Drugari, duvaju ih! Odletela ti ova stvar što duva! Maši! Kako ovi brzo maše? Molim, mislim da ovi nešto rade iza. Ne na taj način, drugari, nego, znate, jer jako brzo maše, kao jako brzo. Ovi ne mogu ni da ustanu koliko brzo maše. Izgledaju kao korisna jedinica da se iskombinuje sa nečim, ali sada je vreme da igramo sa Dynasty, vreme da pokažemo ovim sa Dragon. Wow. Haivača, o, jes, to ćemo definitivno da iskoristimo. A ona samo jednom opali. I Monkey King, želim Monkey Kinga. Imaju puno ove, okej. Ovo je moja prva Dynasty jedinica. Imamo Monkey Kinga, imamo puno strelce, jer oni imaju... Je li ima ovo da pukne ili... Je, puca! Imaju vatromet. Je li imamo mi... A to su ovi strelci! O, da, to su ovi strelci!
Kada ga pogodi, ono ga ne ubije. I spaljuju vatromet. Naravno, klasični strelci, drugari. Pogledajte ga. Do the boogie, man. Wait, bane! Ne, ne možeš reći. Otišao je drugari da pipne sunce. Gdje su moji likovi? Wow, samo sam htio da vidim ovo kako otišao da pipne sunce, moji likovi su mrtvi. Ovi su OP. Nemoj da me tretira, čitujem jer hoću. A ja, bitch, imam i ja ninja master reha. Ivača! Tako je. O ne, repetira, to jest, nice. To je tako korisno kada ubijaš moje likove. Je li to moj lik? Ninja su jako dobro ovdje. Ja za svaku jedinicu kažem da je OP. Ali ovo je tek OP, drugari, i bez šale. Ovo je novi katapult. Hajvača. Mislim da ima čak i da pobedimo. Ja, udarite ga nazad, ovo je zadnji. Mislim, pogledajte ga, stoji ovdje celo vrijeme i ovdje pogađa. Mislim, ovo je bio taktični položaj. Ovo je u fozonu, I give up. I give up! Wow, dobra frizurica, bari. Najlakši level u istoriji levela. Sljedeći level 4000. Monkey King. Protiv... Aha, okej, okay, onda ćemo, znate, samo da stavimo hajvaču. mislim, drugari, OP, nisam ja kriv. I onda ovo stavimo. I Fireworks Archer, naravno, treba nam malo vatrometa. Želimo show da napravimo ovdje. I ninja. Ima da koristimo samo novu jedinicu. Koristi ovog! Ne znam ni šta radi ovaj. Oh, Monkey King nije normalan. Oh, ovaj bljuje vatru. Wow! Wow, tišao je kroz grafiku, okej. Okay. Hajvača, znaš, nemoj da žuriš, imaju samo zmajeve koje bljuju vatru. To je klasično! It's easy! Easy! Jeste, tamo su neprijatelji. Cijelo vreme. Kako sam bio blesav! Ko je ovaj što leti gore? To je moj lik, okej. Okay. Okej, okay, dosta je bilo šali, imamo senseja i dve ninja. Monkey, useless little shit. Da vidim šta će sad uradiš. Go! Ja, yeah, pusti jes... Oh, sensei! Znaju tvoju slabu tačku, mogu da tu duvaju sa mape, gdje si? Oh my god, ovo je bilo... Trebalo bi da mašu malo brže i ovi da gađaju malo brže. Useless shit! Pathetic! I give up! I'm out! Okej, okay, bara seks. Morate da dođete do ove tamo. Ne do njega, okej, okay, ubite njega. Mrtav je, gotovo, brzo, na strelce! Go, go, go! Go, tako je, brže! Yes! You motherfuckers! OP! Okej, pogodili su jednog, nema veze. Tako je, vrati se nazad, tako je, oh my god, totalno smo epic i amazing. Imamo, ovamo levo još živi i desno živi. Ovi strelci! Oh my god, ovi nisu normalni! Jer je pao u vodu! Pao je u vodu! Nemoj da padaš u vodu! Ima da ih poberimo sa Barasex! Tako je, bre! Glupi! Pisao šić, gdje se sada? Oh, imamo 6000 manić, drugari. Ice Giant it is! Oh my god, šta ti radiš? Oh my god, nadam se da si jako OP jer imaju dve hajivače. Izgledaš OP, imaš, znaš, dva mala štita sa strane. Oh yeah, definitivno si OP. Ako su blizu tebe. Ako imaju dve hajivače, nisi OP uopšte. Mislim, kako misliš, da li, zašto nemaš ispred taj štit? Da zaštitiš bitne delove, ne sa strane. Ja, mrtav je, okej, ali izgleda jako, znate, veliki. I kao da je OP, sada znam da ovdje krijete hajivače glupi, you motherfuckers, ima sve da vas poubijam. Barasex, go! I ovdje, ja, i tu su, ja, svugdje su, i ovdje. I onda stavimo jednog Ice Archera ovdje, za svaki slučaj. Ja, hajivače moraju da padnu dole, hajivače je mrtva, hajivače je mrtva! Oh, sve je u takticizmu, drugari, ja sam, znam to, jer ovi samuraji ubiju moje Barasexove jako dobro. I brzo, efikasno, drugari. Yes, go! Aj, ovo je živ. Come on, opali jednom. Budi koristan malo. Jel on to deflekt? Mislim da je deflekt njegovu strelu. 3-4. Okej, 3-3. 2-3. Vod, skočio si dole! Nema veze, pobedili smo, tako i treba, mislim. Bravo. Distraction. Koliko košta ninja? 500, skloni još jednog. Ja, u redu, tako. Ovi strelci iza su OP. Treba mi vojska koja je jako, znate, koja ima veliki agility, da se brzo kreće, da ne mogu da ih pogore. To je klasična taktika od strane Sun Tzu-a, treće poglavlje. Ja, yeah, tako je, vidite, i on je koristio, kada je bio u ratu sa Japanom, koristio je dosta Valkyries i Barasexove da poberi vojsku koja baca vatromete. Svi to znaju! Svi smo to učili u istoriji, drugari, predstavite samo. Vidite!
Thank you, suncu. Nema šanse da je to. Ima da izlete od negde od ozdo još neki. Pazite šta vam kažem, drugari. Nemoguće da je ovoliko lako. Ili sam ja postao previše dobar da... Ali to je nemoguće. Mislim, to je moguće. Znao sam da će krije ovde neko. Znao sam. I vojska je krenula na njih. No, skačite. Skačite, bacite se. Ne u vodu da se bacate. Mislim, možete slobno u vodu se bacite. Yes, victorious. I am victorious. Gde se sad krijete, a? Okej, okay, imamo tu. Koliko imam? 3600. Okej, okay. Sensei sa dva klabera i Ice Archera. Imamo ovde vojsku, ona me plaši. Imaju i ninja. Ali ja imam senseja. Nema. O, da, ovi deflektuju! Nema veze, i dalje si mrtav. Deflektuj to ako možeš. Brže. No, ima da pare dole, nema da pare dole. Brzo i ove gore, tako je. Brzo, baci sve te aimbot strelice, brzo. Ovi gledaju tamo, ovi gledaju. Ne, pogledali su jednog, bravo, nice. Usporili smo barem jednog. Ovaj sensei je OP, tako mi je drago što, znate, se ne, tajna vojska ne računa kao cheat ovde. Totalno legit ih ubi, ima da pane dole. Pao si dole na zadnjeg! O, misliš da ovi ima nešto da urade? Ovi su useless! Zašto si, ok, ima da ga uspore jako mnogo. Tako da ima šanse, da imaju šanse da ga pogode. Oh my god, tactics! Pao je dole na zadnjeg! Jel me zezaš? Brže pucajte. Ako se ovaj monkey monk odglavi, gotovi smo. The end. It's the end game. Jednog dana ima da ga ubijete. Lagano, vidite ga. On ne žuri nigde, drugari. Ima vremena. He's gonna get ya. Oh, he's coming. Samo se ti pazi. I kad bude došao do tebe, ima da vidiš. Jednog dana. Ili možda neke decenije. Uspeo si, bravo, thank you. Pa u zadnjem trenutku, prokletnik jedan. Ok, samurai giant. Ja. Yeah. Ja, nema, imamo dva samurai gianta. A, ne mogu. I can't handle this shit. Jel on to radi flip? On to radi flip, drugari. Radi flipovi. Ubi ovog ninju. Je, tako je, mislim zmaja. Yeah. Dariz, preživi sad! Preživite! O, preživi to ako možeš! Oh my god, živi je još. Ubi monkey-a! Ubi sve. Jel to neko zeknu? Nešto odletelo ovamo. A to je samo igra, mislim, znate, player bio. E, NPC mislim, AI. Tako, stavite dva giant-a i odjednom svi pišu komentare. Uegi, ti si cheater, nisam cheater! Ekstra special tajna jedinica je totalno legit. Vidite da ni oni čak ne mogu da ubiju ove. Ne mogu da ih ubiju! Jer oni to ne staju? E, ja mislim da su nestali, da ne staju! Ok, ne znam ni kako smo pobedili, ali znate, sve što vam je potrebno na ovom levelu su dva samurai giant-a, nema na čemu. Oh, what the fuck, vratili smo se nazad. Blocking? Se zove ovaj level? What? Ok, klaberu, stavljam ti tu na tvoj mestu. Haivača. Ovo su novi neki. Ne, to samo nose kamen, drugari. Jako efikasan kamen. Yes, zveklo ga je, yes! Kako si uspao sve to da promašiš, why? It hurts! Znate šta, ima da ih pošaljemo sve da lete, jer mislim da svi treba da se zabave. Nije fair da ovi jako brzo prilaze! Brže! Okej, jedan pogođen. Oh, fly! Yes! Vatromet, nova godina je došla ranije ove godine. Tako je, ne možete da se nosite sa mojom tehnologijom. Vi divljaci jedni, yeah, the end, easy, treba mi challenge. A ako stavim ja ovog zmaja, znate, i dva ova koja bacaju ove stvari, i onda stavim, hajvaču nemam, ninju, jednog, yeah, može ninja. Mislim, ovaj zmaj je poprilično koristan, jer štitovi ovde su beskorisni, zar ne? Trebalo bi, drži to! O, zmaj mi mrtav već! I uiii, pobedili smo! Jup, easy drugari, sve što vam treba je zmaj i puno, znate, ovih strelaca sa vatrometima. Oh my god, moram ovo da probam. Pitanje na odgovor ili odgovor na pitanje, ne znam kako baš ide, koje svi želimo da znamo je da li možemo da lansiramo mamute. Yes, pomerili smo ga! Oh, tako je majestic. Mislim, još uvijek je živ. Trebaju mi još puno strele, još jako puno strele. Ne može da... Okej, može. Može da ga udari. No! Trebali su da lete! Tako sam se nadao da ima da polete. Au, ali daj izgleda beautiful. O, nema šanse da ih tek sada ubijamo.
Oh yeah, okej, mrtvi smo. Rešenje je veoma prosto, sve što vam treba su 4 hajivače. To ne mogu da podnesu. To je bio veoma lak level. Samo sam hteo da ih postavljam da lete. Ali no. Ako stavim Monkey King, da li je stvarno toliko OP kao što izgleda? Jer možda jeste. Ovde mi trebaju ovi i samurajs. Samurajs, yes. I ovde dva komada. I dva klabera. I nemamo više manis. Drugari, tako smo ekonomski dobri. Želim da vidim da li ovaj stvarno ne... On stvara još monkije! Radi distraction! Oh my god, to je tako dobro i cool. Ali ovaj bone mage je još živ. Da li se ovi klonovi računaju kao damage? Victory. Oh, Monkey King, you're the man. You are ugly, ali ti si the man. Mislim the monkey. Znaš na što mislim. Okej, okay, tree man, imaš fenove sa strane. Tako je. Gigant protiv giganta. Kolasol. Oh, nemaš ti ništa. toliko tebi, okej, okay, toliko smo ga jako udarili da smo ga vratili baš kako treba. Gađuju te sa tim jadim kamenjima. Patetik! Sve ste vi ti patetik Frodo you looking motherfuckers. Mislite da ako bacite kamen na mene, možete da mu ubijete, ja imam drvo! I have the tree! Okej, želim da vidim njegovu facu. Njegova faca je, znao sam da ovo ima da se, oh my god, nema ga! Znao je što ima da se reći drugari, znao je u što se upušta kada je se prijavio. Carverster, želim da probam ovu taktiku, gde ovi ima da ih, znate, konstantno duvaju nazad, a ovi sa strelama ima da ih gađaju. Da vidim da li je delotvorno. Jer za sada ne uspjevaju baš da priđu. I to je dobro. Pogodili ste moje! S vaše mislim! Što su stoji u stvari moje? Maši tom pelezom! Maši brže! Treba mu navijačica jedna da ga hrabri od iza, najverovatnije. Come on, blizu smo! Da mi uspe taktika, tako je dobra! Maši, ma ne stvoje da maši! Mrtav si. Nema vezi, dalje možda možda pobedimo. Ne, glupi Frodo su blizu mene. Pogođen je, u vodu, padni, yes, hehe, you're out, bitch, situacija je jako loša, jer ovaj jedan preživeo, i to je glupi Frodo, glupi mali zombi, mrzim ga, ako stavim navijačicu sa strane, ne znam tačno šta radi, mislim da ubrzava, da li ubrzava, maši tim pelezama, šta god je to, maši, ma, jeste, ja mislim da ubrzava. Jer pogledajte kako, ovo na trenutak koliko je brzo mahao. Oh my god, to je the tactics! Cijelo vreme, ali ovaj prišao. Znate, radi da ubili spini, ali je prišao. Živ je! A jednica krevozri da se pomeri. Ne može se pomeri, wow! Je li to tamo? Ja, ne nije. Ne nije, drugari. Moji nisu toliko kreativni da ga pogode na pravo mesto. Okej, učinilo mi se da je ovo vaša glava, dobro je što nije. No, they're all dead! Mislim, nisu svi. Čak šta više, ako ovaj umre sada, da li si mrtav? Mrtav si! Ako pogoriš s ovog, ako padne u vodu, žrtvuj se! Yes! Bićeš pamćen. Samo trenutak, neko živ ovde? Niko nije živ. I love it! Nismo uspjeli da vidimo šta radi ovaj The Teacher. U stvari jesmo, stavili smo ga jednom, ali je bio poprilično beskorisan i želim da mu dam drugu priliku, jer ja sam toliko fina osoba. Ja sam najfinija osoba koja je najfinije postojala na ovome svetu, tako da... Headbutteru! Okej. Ovaj executioner je bez... Imaju svraku, fuck! Šta radite vi? Da li radite nešto uopšte? O, nisi loš. Mislim, ubio si jednog, nije loše. Oh, nice! I executioner nam je još živ! Beskoristan si! Okej, Barasex, znate šta treba da radite. Morate brzo da skinete vranu čoveka. Gde su Frodo i? Gde su glupi Frodo i za žrtvovanje? Evo ih ovde. Oni ima da se žrtvuju, što je premoguće. Svrake, brže na svraku čoveka! Brže na svraku čoveka! Ne, ostavi njega! Nije bitan! Okej, završite ih jako brzo. Jako ih brzo završite. Ostao je samo jedan živ. Ako uspeš da odletiš do tamo, brzo, jako sada kao skoči odmah, brzo! Udari ga! No, bacio vrane! Nije mrtav, pravi se ne mrtav! Pogledaj malo bolje, vidim mu se oko. Evo ga, oko je tu. Oko mu je tu. Trebaju mi halflings za žrtvovanje. I valkyres, da brzo dođu do svraku čoveka.
Samo ptica može da pobedi pticu, to je moja logika. Yes, yes, vidite! On je lag da se ubije, ali je težak da se dođe do njega. Oh no. Okej, Frodo i... Okej, Frodo i vi ste moja... Oh, oh, yes! Okej, ovo je zadnji bio, ovo je zadnji bio. Čak i Frodo umro. Glupi mali zombi. 5000 maniz, oh, to ima da bude jako veliki vatromet ako me neko pita. The fireworks! Oh, ali ovi ima da dođu do mene jako brzo. Ima da dođu jako do mene brzo. Okej, nema veze, to je samo jedan otišao. Okej, dva su otišli, easy, easy. I oni su već mrtvi. Ovi neće da odlete. Najozbiljnije, ovo im deluje kao panci neki. A teki der, a depe der. A ne, pogodio si površnog. Oh my god, katastrofa, pogodio, katastrofa. Neorganizovano. Nismo ovako vežbali. Nismo ovako vežbali. Možda je ovo malo bolja taktika. Ovi sa strane. Tako mi svega. Jako su veliki problem. S ovo sve ono što imaju oko njih. Jer deluje kao pancir. Jel, okej, Monk je živ. Monk je naš king. Vidite ga. Razbožava se. On udara. On je kao zec brz. Ovi su još... Nice try. Ne, dobar pokušaj. Dobar pokušaj, buddy. Ovi umeju da budu jako dobri u nekim situacijama, ali u većini situacije, znate, samo plato dole na zemlju. Katastrofa. Da li dva Monkey Kinga mogu da pobede ove? O, mogu, đavola, kar imaju svrake! Sviđa mi se kako su sakrili svrake. Gde ih vidite? Stavili su ih na ovo, izgledaju kao statue neke. To je cheat! Ima da stavim hajivače. Ima da dignem tu svraku u vazduh. Ima da leti. Ta svraka ima da leti. Ima smisla. Brže, repetiraj, pucaj, odnesi svraku. Odnesi prokletu... Pogrešna svraka. O, mrtvi ste. Mrtvi ste. Jedna svraka samo da dođe. To je sve što je potrebno. Samo jedna svraka, to je sve što je potrebno, ozbiljno. Okej, igrice, ti staviš svraku, ja stavim tri svrake. I onda da vidimo koliko je igrica zanimljiva, jer imam sada ja svrake. Možemo svrake do sutra da bacamo, a... Zašto je njegova svraka napala moju svraku, a moje svrake... Okej, napala i moja njegovu. Yes, a? Ja? What's up with that? Kako je da probaš malo tvoje lek? You pussy ass little bitch igrice. Završit će ovo epizod ovdje, drugari. Ostavite, drugari, like za Barseksa. Mislim, pogledajte ga. On je pravi MVP u dinastiji. Tako je. I znate, video sam vaše komentare za bitke. Ima puno dobrih predloga. Ima i to da uradimo. Nemate brige. I samo, znate, ostavite komentar i smešite like. To je sve što tražim, drugari. Majku mu, želite da pretim. Tako sam i mislio. Okej. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ciao.